ukoliko je vaš problem impotencija, predlažem sledeću čajnu mešavinu. Preslica 20 grama, žalfija 20 grama, kopriva 20 grama, ruzmarin 10 grama, čubar 10 grama, crvena detelina 30 grama i mečja šapa 30 grama. Jednu punu kašičicu mešavine ostaviti da odstoji 2 minuta u 250 ml vrele vode. Piti 3 šolje dnevno. Neka vam ovaj recept posluži kao informacija. Za sve zdravstvene probleme obratite se lekaru.